9 je sat i 33 minuta i prelazimo na teme iz sporta. Moj vaš gost jeste trener Neise, gospodin Ljubomir Obradović. Dobro jutro i dobrodošli kod nas. Dobar dan. Dobro, možemo i dobar dan. Evo pre svega da vam čestitam. Plasirali ste se u polufinale Kupa Srbije. Da kažemo, očekivana pobjeda nad ekipom Radničkog u Kragujevcu. Pa očekivano s tim što je Radnički odlično odigrao utakmicu i mi smo prvi deo, da kažemo, prvu utakmicu odigrali sa njima u Kragujevcu, pobedili mnogo lakše nego sad, tako da je Radnički pružio ozbiljan otpor. Na kraju smo pobedili, čestitam devojkama i idemo u polufinale. Polufinale, ekipa Bekamenta uvek neugodan protivnik. Ekipa Bekamenta uvek neugodan protivnik, igrali smo sa njima prvenstvenu utakmicu, relativno lako smo ih dobili, tako ne smemo opet da se zanosimo da će biti lako. Znači, to je kup, iznenađenje uvek može da bude i nadamo se finalu. Nekako kada govorimo sa ljudima koji dolaze iz ostalih klubova, često kažu u prvenstvu je to teško, ali se u kupu svi nadamo da osvojimo titulu. Neise je prošle godine stigla do finala, tada je eliminisana, odnosno poražena od ekipe Jagodine. Da li je želja da se sada ode korak dalje i da se eto osvoji dugo očekivan trofej u kupu? Pa normalno da Neise ima uvek najviše ambicije i vidjet ćemo. Imali smo dve velike pauze, tako da pokušavamo da to eliminišemo na neki način, da vratimo devojke u pravi ritam. Mislim da ćemo onda uspemo i nadamo se jednoj dobroj finalnoj utakmici, odnosno polufinalnoj po finalnoj utakmici i u nastavku prvenstva da budemo ozbiljan klub koji će da reflektuje na najviši plasman. Kako se te pauze odraze kasnije na tim? Vidimo da je situacija sa koronom takva kakva je i ekipe često moraju prinudno da prave pauze. Kako se to odrazilo na Neisu? Koliko je potrebno da se devojke vrate u takmičarski ritam? Pa sve to još, kao što znate, više ste u tome nego ja, sve to još dosta velika nepoznanica jer imali smo koronu sreća pa je bilo kućno lečenje. I sve su devojke izašle pozitivno, otišle su na pregled kod lekara. Niko ništa ne kaže oko doziranja, oko treninga, oko toga svega, tako da smo morali sami to da radimo i da budemo jako, jako oprezni i da razgovaramo devojkama za vreme treninga, posle svakog treninga, kako se osjećaju kod zamora, jer gledamo na televiziji, baš sam gledao juče, Nebojšu Čovića kaže tu neki par stepenika da se zamorio, koliko je to ostavilo traga. Tako da smo bili jako, jako oprezni i sigurno da negde to, da ja ne pričam o tome, ostaje neke posljedice. Lakše su se devojke podnosile napore, lakše je sve bilo pre korone nego sad. Ajde da vidimo, da pokušamo i to da eliminišemo, vraćamo se polako u taj ritam. To je ono najbitnije za nas trenutno. Da se vratimo na prvenstvo, odnosno da pređemo na prvenstvo. Nalazite se na drugoj poziciji iza Jagodine. Dakle, to je neka trka za titulu koju su mnogi predvideli pred početak ove sezone. Kako ste zadovoljni dosadašnjim učinkom vaše ekipe? Pa mi delimo ovaj deo do sad na pre korone i posle korone. Tako, pre korone smo baš odigrali dobro i bili na prvom mestu, s tim što je Jagodina igrala jednu kući nerešeno i praktično dolazi drugi deo prvenstva i dolaze oni nama ovde u Niš, tako da mi možemo da preuzmemo tu čelnu poziciju, odnosno onu poziciju broj 1 za play-off. Neugodan poraz od Jagodine nedavno. Da li je došao u pravom ili u pogrešnom trenutku? Sada, ako već delimo na pre korone ili posle korone, nekako je logičan sled da se to desi, kada se sagledaju svi problemi. Ja sam razgovarao sa direktorom Lige da nam pomeri malo tu utakmicu, da bi ipak malo posle tih 10 dana posle Španije da se malo, da dođemo k sebi, što se kaže. Međutim, nije moglo zbog kalendara. Vidite sami da sad igramo sreda, subota, tako da smo prihvatili da igramo tu utakmicu. Sigurno da nam nije bilo, da nije bilo na vreme ono koje je nama neophodno. Ekipa Jagodine, bez podcenjivanja, ozbiljna ekipa, dugo su zajedno već, dugo vremena isti trener, iste igračice, tako da već su, ono da kažemo, navikli da osvajaju ta prva mesta, tako da mi trebamo da razbijemo
taj neki, ako je to kompleks, neki taj kompleks, pa da pobedimo tu ekipu. Spomenuli ste taj tempo sreda, subota, sreda, subota. To verovatno znači za napredak izigravanja igračica. Koliko je naporno za sve njih sada kada su izašli iz korone da igraju u tom tempu? Koliko se to odražava posle na broj igračica u rotaciji? Da li imate dovoljan broj igrača? Pa bojim se da se malo vodi računa o tome. Naprimer, mi igramo, što nije prirodno, mi igramo u nedelju u Šapcu, a već u sredu sa Kragujevcem, Radničkim iz Kragujevca. Tako da to malo, ti ljudi koji rade, to malo vode računa o tome. Jer obično ako je sreda, onda u subotu treba da se igra da bi igrali u sredu ovu sljedeću utakmicu. Ako je četvrtak, onda u nedelju. To je sasvim logično, međutim ovdje nije baš tako. I velika greška je napravljena, jedva smo se izborili u Savezu da imamo trenažni centar. Nedelja uveče, ponedeljak jedan trening, ponedeljak dva, utorak, prepodne jedan, međutim ne možemo da ostavimo klubove bez igračica zato što je sredu već utakmica. Tako da tu ima nekih tih organizacijnih problema, a ovo što se tiče Naise, mi pokušavamo da osposobimo devojke da koristimo svaki moment da svaka devojka igra, da ima svoju minutažu, odnosno da u svakom momentu može da uđe i da odgovori na zahteve koje postavimo pred njih. Pobede nad mladim Radnikom, Železničarom, Radničkim, da li je to ona Naisa polako pre korone? Čini se da se devojke vraćaju u ritam. To je to što pričamo. Mislim da se vraćaju i ova utakmica u Kragujevcu je isto dobro došla za taj neki, da kažemo, oporavak, povratak devojaka, tako da se nadamo najbolje. Čuli smo da je Jagodina najveći favorit za titulu. Dugo su devojke na okupu. Mi ćemo kasnije pričati i o sastavu Naise, koji je dosta promijenjen u odnosu na prošlu sezonu. Ko još tu može da im pomrsi konce? Uprava Naise je pre početka sezone rekla naš cilj je titula. E sad, koliko je to opterećujuće u ovom trenutku kada u toku prvenstva imate gomilu problema? Pa znate kako, na te probleme ne možemo da obraćamo pažnju, to je bilo i bit će problema uvek. Sad da izvučemo nešto, da se niko ne povredi, da to je najbitnije, imali smo par povreda. To nam je u ovome momentu najbitnije i da napravimo, jer osvojiti prvenstvo nije ni malo lako. Ja sam pričao sa devojkama, to je dosta ozbiljan i kompleksan posao. Jagodin ima već tu naviku da osvaja, tako da treba dosta da se pomučimo da to uradimo, odnosno da verujemo u naš rad, u sebe i ono što nam prestoji. Devojke su se pokazali ozbiljno, imamo kvaliteta za to, e sad treba to dokazati na terenu, nije samo to dovoljno što ja pričam i što ja vidim. Koliko je značajan psihološki moment u cijeloj toj priči? Pa jako, jako je važan, zato što to prelamanje od gubljanja titule do osvajanja titule je jako, jako ozbiljan i visok breg. Mnogo je promenjen tim na ISU odnosu na prošlu godinu, ali to vama, da kažem, ne znači mnogo, jer ste vi i krenuli sa devojkama od početka. Kako ste zadovoljni? Čini se da ste određenim igračicama baš našli pravu poziciju u timu gde one daju svoj maksimum. Znate kako, ja sam došao na početak prvenstva, dva dana pre početka prvenstva i stvarno sa kim god sam pričao, pohvalio sam devojke, ne ono iz kurtoazije, nego baš, da su odmah prihvatile taj neki vid saradnje. Ne mogu nikad da normalno da preskočimo i Beli što je radio kao trener, normalno je to sve. Nastavak sledi i devojke su odgovorile na pravi način i mi smo napravili dobre rezultate, opet da kažemo do korone. I sada je na tome da devojke ozbiljno rade, tu nemamo nikakvih problema, baš nikakvih. E sad i da podignemo kvalitet i da osposobimo ove devojčice mlađe, tako da nam je to cilj. U tome se neko će biti prvi, ne može budu dva prvaka, može samo bude jedan prvak, pa ćemo da vidimo na kraju. Vidimo da je naša škola, odnosno škola Naise, dobra. Često imamo devojčice koje prelaze u prvi tim ili imamo one koje se vraćaju, ponikle su Naisi, ali da spomenemo i pojačanje iz Makedonije. Ja volim da kažem, dobro su pojačanja došli iz rukometne na Makedonije, pa neka mi mnogi zamere, ako tako kažem, ali Makedonija jeste jedna rukometna nacija. Nema što da vam zamere, Makedonija ima posebno muški rukomet, imao je ženski do pre dve godine kako veše. Jer je u Makedoniji rukomet praktično sport broj jedan. Uložili su
mnogo i ulažu i dalje, vidjeti koliko u muških klubovima kupu šampiona. To je ono što nedostaje Srbiji i u muškom i ženskom rukometu. Klubovi u evropskim takmičenjima, tako se stvaraju šampioni, tako se stvara reprezentacija, tako se stvara sve ono što treba u rukometu. Pohvalio bi potez predsjednika države na pomoći klubovima, i muškima i ženskima, i čujem da je i sad velika pomoć stigla od države, da kažemo, u rukometni savez. Pohvalio bih upravu NAIS-e na stvarno uslovima koje devojke i ja imamo ovdje, tako da nije lako u današnje vrijeme, znate i sami, tako da bi ovaj rukomet naš, trebao da krene boljim stazama, ako ima ulaganja, ako nema ulaganja, opet ćemo da se vratimo na isto. Tako da ništa ne možemo bez trenažnih centara, bez ozbiljnog rada, bez ozbiljnog planiranja, plana i programa. To je na savezu, to je na klubovima da taj deo urade da bi krenuli napred. Vratila se Nastasija Čogurić, ona je dugo bila povređena, koliko vam je to značajno, ona je pružila dobre partije pre nego što se povredila. Reč je o golmanu za naše gledalce koji nisu možda upoznali. Ja imam samo lepe priče o njoj, međutim treba sam da se uverim u to sve. I ona se devojka vratila i stvarno dobro radi, tako da dobit će svoju šansu sigurno. Trenutno su ove dve u prednosti, tu je ona sa nama, tako da idemo korak po korak. Da li su ostale devojke trenutno zdrave? Kakav je sada zdravstveni bilten? Sad su sve zdrave i priključili smo tu par devojčica ovih mlađih kategorija. Tako da i što više njih da uključimo u trenažni proces. Normalno one treniraju samo sa svojim mlađim kategorijima, igraju za mlađe kategorije. Međutim, kad su mogućnosti, uvijek treniraju sa A-timu. Da se dotaknemo i Evrokupa. Ekipa Malage jeste, da kažemo, prošla dalje, ali NAIS-a je pokazala dva lica. Dakle, nakon ubedljivog poraza, NAIS-a je, da tako kažemo, konsolidovali ste se i pružili ste dobru partiju u drugom meču. Koliko je to jedno veliko iskustvo za vaš tim i koliko će im to značiti u nastavku prvenstva? To je ono što smo pričali. Znači, nama treba, našim srpskom rukometu trebaju te međunarodne utakmice i da vidimo gdje smo, šta smo. Mi dok smo se osvestili, smo pričali, pogledali utakmice Malage, je to protivnik koji je nepobediv, može taj protivnik da se pobedi. I dok smo se mi osvestili, izgubili smo velikom razlikom. Kad smo pogledali sutradan naše greške, tehničke greške, šta smo, zašto, je to usledilo i kako je to usledilo i tu nismo imali protivnik, igrali smo protiv, zahvaljujem se, protiv kadeta Železničara. Sve je to dobro, ali nije to to. Tako da smo izgubili neke segmente igre. Naprimjer, mi nismo mogli ovdje da šutiramo preko ovih momaka, pošto su previsoki. I onda se to reflektovalo da nismo imali šut s polja, da kažemo, bekovski. Tu smo to izgubili, međutim, drugu utakmicu smo pokazali da Malaga nije protivnik koji je nepobediv. Mi smo trebali, imali smo jedne razlike, trebali smo pobjediti, promašili smo tri čiste šanse, dve i jedan penal. Znači sami na 6 metara, tako da smo izgubili razlike. Šteta što nismo pobedili. Međutim, tako kako je, plus znati sami da smo ostali na aerodromu, da smo izgubili još jedan dan i tako to sve. Međutim, šta da radimo tako, to je deo života. Jedno više iskustvo za vas i za vaš tim. Da se vratimo na prvenstvo za vikend utakmica protiv Medicinara. Šta očekujete od te utakmice? Znamo da često ljudi gledaju tabelu i onda kažu ovo će biti laka pobjeda. Pa kažu NAIS-a, eto sreda, očekuje vas utakmica sa Radničkim. NAIS-a je pobedila u prvenstvu, pobedila kupu, pobedit će opet. Tabela nekad uopšte nije merilo kvaliteta. Pa tabela, onako da kažemo, možda jeste merilo, ali ne bi trebalo da bude. Jer svako se bori za svoje mjesto pod suncem. Ekipa iz Šapca je mnogo, mnogo dobra, fina ekipa, jer tu imamo dosta devojčica koje su sad seniorke, koje su priključene, koje ja dobro poznajem i dosta radimo sa njima. I Sandra Kolaković ozbiljno radi i posvetila se tome, tako da je sad su
u Boru vodili tri razlike do pred kraja i na kraju su izgubili jedan, ja mislim, tako. Tako da je to, bit će jedna lepa utakmica. Poznajem te devojke, tako da ono što smo rekli, jedno što nam ne paše, to je što igramo nedeljom. Pa moramo da damo slobodan dan u ponedeljak, utorak imamo samo jedan dan opet za Radnički iz Kragujevca, tako da neko tu treba da vodi računa, međutim, nije to baš tako kako bi trebalo bude. Moram da iskoristim priliku da se dotaknemo i nedavno održanog evropskog prvenstva, isti između ostalog i selektor Srbije. Kažete da je dosta, da kažemo, lošo u organizacijalnom smislu. Kako je bilo organizovati takmičenje u doba korone? Znamo sa koliko su muka naši igrači, mislim koliko su muka imale naše igračice na evropskom prvenstvu i da su bukvalno iz hotelskih soba odlazile na teren. I šta sve to povlači sa sobom? Neki igračice su se i povredile i bit će odsutne nekoliko meseci zbog toga. Tačno. Jer mi smo imali taj problem koji smo pričali u početku našeg razgovora, to je da su praktično sve devojke preležale koronu. I koliko su uspjele da se vrate i kako da se vrate, to je sad veliko pitanje. Jelena Lavko je, znači, trebala da dođe, bila je pozitivna, znači bila je bez treninga, trebala je da dođe direktno, da ne putuje sa nama. Međutim, zbog testiranja u zavodu, gde je bilo i devojke koje su preležale koronu, su bile pozitivne, znači mi treniramo, jedan put stižu rezultati pozitivne. Dva fizioterapeuta pozitivan, Maksić Živojin pozitivan, prekidamo trening, šta sad, šta da radimo? Niko nam ništa ne govori, ni da radimo, ni ne radimo. Ja kažem, ajde nastavimo treniramo, tu smo već, pa smo tu. Oni bi da se sklone i to je tako sve bilo i onda u sljedećeg dana smo išli na institut, svi smo bili negativni. Jer mi smo trebali da idemo na put, trebali smo tamo budemo dva dana, klimatizacija je to, međutim nismo išli smo direktno. I sad, svi ti trenizi, sve to posvećeno tome. Ja sam tražio da dođu tamo, opet treba se zahvalim Fudbalskom savezu Srbije što nam omogućio da treniramo tamo, stvarno su idealni uslovi, znači ne izlazimo iz kompleksa, iz soba u restorane i soba je direktno u halu, tako da nema preklade, nema ništa, nema kontakta. I mora se u jednom testiranju, gubi se trening. Nemamo mi mnogo treninga, a s tim da smo zadnji put bili okupljeni u Japanu prošle godine, znači nismo imali ni jednu utakmicu, nismo imali ni jedno okupljanje, i kad smo trebali da imamo EHF nedelje, dve EHF nedelje, klubovi su pretili devojkama da će im, ako se odazovu? Ako se odazovu, dobro ste rekli, ako dođu, ne znam šta, morati u karantin 15 dana, pa će im od toga oduzimati od ugovora, onda ja nisam imao pravo to da radim, da ih zovem i da se kockam sa njihovim ugovorima i njihovom karijerom. I tako da smo otišli u Dansku. Na aerodromu, kad smo dobili rezultate, jedna devojka je bila pozitivna, odmah njena cimerka otišla u izolaciju. Mi smo nisam nam dali soba da izađemo i praktično da nosio nam tacna ispred soba i vratimo. To je bilo dva dana i jedan dan na putovanju. To je tri dana. I četvrti dan dobili smo dozvolu u pola tri, utakmicu u pola devet da igramo. Tako da su devojke bile prezadovoljne. Bez treninga, bez ničega, pobedili smo svjetskog prvaka. E sad, mnogi su komentarisali, pa kao, pa dobro, nije to, malo lako je to, pa smo izgubili, onda je to tragedija, neka nastala tragedija, tu se povreda Andreja Lekić, pokidala Ahilovu tetivu, to je preozbiljna povreda. Cvić je bila povređena, Marija Obradović je bila povređena i Tamara Radojević, Georgije Radojević je posle povređaja nije se priključila. Katarina Krpež, Šlezak posle porođaja, to su i prve utakmice, tako da to niko ne vodi računa. E, izgubili ste. Izgubili smo. Ok, izgubili smo jer mi smo tu gde smo i tako je kako smo. Tako da nas čeka sad ozbiljan posao oko ovih kvalifikacija za olimpijske igre sad u martu mesecu. Pa da pokušamo da odemo na olimpijske igre, to je bio veliki, veliki podstrek i za decu i za
ženski rukomet i za muški rukomet, tako da ćemo sve da uradimo ako ćemo da idemo na olimpijadu. Devojke su svesne toga svega, šta treba, kako treba, pa da vidimo. Mi često znamo da svi budemo selektori. Da li su zapravo rezultati koji su postignuti sada na velikim takmičenjima mnogo merodavni? Jer mi često gledamo rezultate i ne ulazimo u pozadinu svega. Verujem da su i ostale reprezentacije imale određene probleme. Pa to je to o čemu celo vreme ove emisije pričamo. A to je da mi nemamo klub ovde, da su devojke po inostranstvu. Koliko je njih u prvom planu u tome svemu? Jer ozbiljne reprezentacije kao što je Norveška, znači probleme mi smo igrali sa njima, otvorali prvenstvo u Japanu, igrali sa njima u 8:30, sutra dan smo igrali u 4 sa Holandijom. I dok smo to sve pozavršavali i konferencije za štampu i sve to, i dok smo se vratili 45 minuta sat vremena do hotela, dok smo večerali, već je to jedan sat. I izgubili smo i posebno kad izgubimo na nepravdi, uz pomoć sudija smo izgubili, mogu tako da kažem, ne smijem tamo ništa da pričam, bit ćemo kažnjeni svi. I Norveška svaku utakmicu igra u 8:30. Pa rekao, kako to kaže, njih prenose televizija, prenose i nas. Ali kaže, oni su platili termin. Tako da ima i toga i tu smo nemoćni. I u startu su bili u prednosti. Pa tu su u prednosti, ono uvijek u 8:30. To se tačno zna i te ozbiljne reprezentacije. Jer ako mogu da kažem u ovoj emisiji, mogu da kažem, valjda me nekada će niko kazniti, a to je, koliko ja vidim, samo bogati prolazi dalje. Dakle, za nas u nekom skorijem periodu izgleda nema neke velike šanse. Bojim se da ne bude tako. Mađarska ima budžet 15-17 miliona, mi smo dobili 550 hiljada za 8 selekcija. Tako da tu ima dosta tih problema, međutim, malo pre smo pričali, država je krenula da pomaže, to je velika stvar, e sad samo treba da se ozbiljno radi i da se ne čekaju rezultati sutra i prekosutra, mora to da prođe izvesni period vremena da bi se to uradilo što želimo. Moram za kraj da vas pitam kao čoveka koji je dugo u rukometu, koliko je pogubno kada devojčice već sa 15-16 godina žele i napuste Srbiju? U krajnjem slučaju onda odu u velike klubove i tamo budu u nekom drugom planu. I imamo čest primjer da su najveći talenti negde u inostranstvu stagnirali zato što su negde skrajnuti. Pa to je još jedan od problema na koji ne znam da li može, mislim da ne možemo da utičemo. Jer situacija u Srbiji je takva kakva je. Da ne ulazimo u to. Roditelji vide svoju šansu preko dece, deca vide svoju šansu. Jovana Jovović je otišla sa 15 godina. Mi smo zvali Jovanu Jovović u reprezentaciju juniorsku. To je generacija Sanje Stamenković i ove male Simatović. Tako da je ona otišla u Mađarsku sa 15 godina i dosta vremena presedela na klupi. E sad je prešao u drugi klub. Anđela Janjušević je bila talenta, dosta je presedela na klupi. E sad nema niko pravo, ja nemam prvi pravo da kažem, deco, dođite ovdje, pošto tamo imaju dobre, ozbiljne ugovore. I da li se svelo na zaradu ili da se sedi na klupi, to je sad njihova odluka. Tu ne možemo ništa da uradimo. Evo vidite levo krilo mađarske reprezentacije, Sunajko naše dete, koji je dobio državljanstvo odmah, jer Mađari isto mnogo ulažu u rukomet. Znate i sami da je opet rukomet u Mađarskoj sport broj 1, pa onda sve ostalo. Čak i iznad vaterpola koji je i svetski. Tu su negde. Mislim da više ovamo, jer nema mnogo takmičenja, više ima ovamo u rukometu toga svega. I ne možemo tu da utičemo, sem ono da oformimo klubove ovde, da deca ostanu tu, ali to je igranje Evrope, Kupa šampiona Lige Evrope, onda bi mogli nešto da uradimo ovako. Je vrlo, vrlo teško. Gde naši klubovi često i odustaju zbog učešća, zbog toga što nemaju, nažalost, para. I tu se vraćamo na onu vašu konstataciju da danas samo bogati mogu da igraju i da ostvaruju rezultate. Tako je, jer mi smo
situacije kakve smo, dobili smo bili Azerbejdžan, bili smo problemi tamo Azerbejdžana, tamo sa Jermenima, mislim da je to bilo i onda se odustalo da smo imali to putovanje plus Španiju, to je preskupo. Preskupo je za Nisu, preskupo je za taj nivo takmičenja, to je znači Kup šampiona Lige Evrope, odnosno taj bivši Challenge Kup, tako da i šta ima, nema pomoći od EHF-a, Evropske federacije rukometa, nema pomoći od njih, ne samo nama, nego uopšte klubovima. Znači, to je samo trošenje para, jer pogledajte princip fudbala, koliko je to, dokle svi tamo osuđuju Jozefa Blatera, međutim, treba svi da mu podignu spomenik, jer on je čovjek digao fudbal, odveo fudbal i u Ameriku, odveo fudbal u Aziju, organizacijom svjetskog prvenstva u Americi, u Japanu i Koreji, u Kataru, u Rusiji, ostalo samo Australija i verovatno bilo je samo Evropa i Južna Amerika. Znači, kup šampiona, kolike su tu pare od svega toga, to rukomet trenutno ne može ili neće da uradi, sad nemam pojma. I plus imamo problem kod primjene pravila, jer odbojka je otišla daleko sa promjenom pravila. Fudbal je otišao daleko sa promjenom pravila, košarka je otišao daleko sa promjenom pravila, jedino rukomet ostaje u nekim kandžama sudijskih, odnosno po tim pravilima nedefinisanim, jasno nedefinisanim, tako ne znamo šta je probijanje, šta nije probijanje, šta je pasivno, šta nije, šta to znači pasivno, jer dizanje ruke, svima je smiješno. Koliko dodavanja sme da bude dodavanja, između, da. Sve je to problem. Sve je to problem, znači ništa tu ne sme da bude subjektivno, moj osjećaj nema osjećaja, tu to mora da bude čisto, čisto za vas i za nas. Gospodine Bratoviću, hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama na pozivu. Vidimo se u narednom periodu, pričamo o borbi za titulu, a pričat ćemo sigurno i o olimpijskim igrama, ja se nadam, i o plasmanu našeg nacionalnog tima. Nadam se i ja. Hvala vam.